Hvala što ste došli. Hvala što ste ovdje. Istina, ovdje ste po dogovoru, ali svejedno, mogli ste i da ne dođete. Mogli ste odlučiti da ne dođete. Umjesto toga, odlučili ste da budete ovdje u ugovoreno vrijeme i na ugovorenom mjestu, kako bi ova knjiga došla u vaše ruke. Hvala vam na tome. Ako ste sve to učinili podsvesno, a da uopšte niste znali šta činite i zašto, možda vam ponešto bude i nerazumljivo, pa su stoga neophodna i kratka objašnjenja. Počnimo time da vas navedemo da primetite kako je ova knjiga došla u vaše ruke u pravi čas i u najbolje vreme. Možda to još ne znate, ali kada prođete iskustvo koje vas očekuje, potpuno ćete to spoznati. Sve se zbiva po savršenom redosledu i prispeće ove knjige u vaš život nije izuzetak. To što imate ovdje jeste ono za čim ste veoma dugo tragali, za čim ste žudeli. To što imate ovdje je vaš najnoviji i za neke od vas možda i prvi zaista stvarni kontakt s Bogom. Ovo jeste kontakt i on je vrlo stvaran. Bog će sada preko mene s vama zaista razgovarati. Pre nekoliko godina to i ne bih rekao, ali sada to kažem jer sam već vodio takav razgovor i stoga znam da je tako nešto moguće. Ne samo da je moguće, to se stalno događa, baš kao što se upravo događa ovo sad i ovdje. Važno je da shvatite da ste i vi delimično uzrokovali da se to dogodi, baš kao i to da imate ovu knjigu u rukama u ovom trenutku. Svi smo mi uzročnici u stvaranju događaja u našem životu i su stvaratelji s velikim kreatorom u stvaranju okolnosti koje vode prema tim događajima. Prvi put sam u vaše ime s Bogom razgovarao 1992. na 93. Napisao sam Bogu ljutito pismo s pitanjem zašto je moj život postao spomenik stalnoj borbi i porazima. Baš u svemu, od svojih romantičnih veza, preko poslovnih poteza i odnosa s decom do zdravstvenog stanja, doživljavao sam samo borbu i poraze. U svom pismu Bogu zahtevao sam odgovor na to pitanje s molbom da me posavjetuje šta da činim da bi moj život funkcionisao kako treba. Na moje iznenađenje stigao je odgovor na pismo. Kako je odgovor stigao i šta je sve rečeno pretočeno je u knjigu objavljenu u julu 1995. godine pod naslovom Razgovori s Bogom, knjiga prva. Možda ste čuli za nju ili je čak pročitali. Ako i jeste, onda i nije potreban dalji uvod u ovoj knjizi. Ako niste pročitali knjigu 1, nadam se da uskoro hoćete, jer ona objašnjava kako je sve ovo počelo i odgovara na mnoga pitanja iz našeg ličnog života o novcu, ljubavi, seksu, Bogu, zdravlju i bolesti, jelu, odnosima, ispravnim postupcima i nizu drugih aspekata naših svakodnevnih iskustava, čime se ovdje ne bavimo. Ako postoji dar za koji bih Boga u ovom trenutku zamolio da ga pokloni svetu, bila bi to informacija iz knjige 1. Istini za volju, Bog je to već učinio i pre nego zatražiš, ja odgovaram. Nadam se da ćete kada pročitate ovu knjigu ili možda pre nego što je dovršite, poželiti da pročitate i prvu. Sve je to pitanje izbora, kao što je čisti izbor stvorio sva iskustva koje ste ikada iskusili. Taj koncept objašnjen je u prvoj knjizi.
Prvi odlomci knjige 2 napisane su u martu 1996. godine kao kratak uvod informacijama koje slede. Kao i u knjizi 1, te informacije stizale su veoma jednostavno. Ja bih jednostavno napisao pitanje na čistom listu papira, bilo koje pitanje, obično prvo koje bi mi palo na pamet, i odmah bi se u mojoj glavi stvorio odgovor, kao da mi ga je neko šapnuo na uvo. Neko mi je diktirao. S izuzetkom ovih nekoliko uvodnih redaka, sav materijal u ovoj knjizi zabeležen je za godinu dana od proleća 1993. godine. Sada vam ga predstavljam upravo onakvim kakav je izlazio iz mene i kakav mi je bio dat. Uskršnja je nedelja 1993. godine i ja sam ovde, kako mi je rečeno. Ovde sam, olovka mi u ruci, papir preda mnom, spreman sam da počnem. Pretpostavljam da bi trebalo reći da me je Bog zamolio da budem ovde. Imali smo zakazan sastanak. Danas treba da započnemo knjigu 2, drugu u trilogiji koju Bog, ja i vi proživljavamo zajedno. Ja nemam predstavu o čemu će govoriti ova knjiga, niti kojim će se temama baviti. To je stoga što u glavi uopšte nemam plan za ovu knjigu. Ne mogu ga ni imati jer ja ne odlučujem šta će u njoj pisati. Bog odlučuje. Na uskršnju nedelju 1992. godine, tačno godinu dana ranije, Bog je započeo razgovor sa mnom. Znam da to zvuči smešno, ali upravo se to dogodilo. Razgovor je završen nedavno. Savetovano mi je da se odmorim, ali i rečeno da imam dogovoren sastanak i da se razgovor nastavlja na današnji dan. I ti imaš sastanak. Upravo se odvija. Jasno mi je da je ova knjiga ne samo poruka meni, već i tebi kroz mene. Očito je da Boga i reč Božju tražiš već dugo. Danas ćemo zajednički pronaći Boga. To je uvek najbolji način da se pronađe Bog. Odvojeno ga nikada nećemo naći. Pritom mislim da nikada nećemo pronaći Boga ako smo mi odvojeni. Jer prvi korak u spoznaji da nismo odvojeni od Boga je u saznanju da nismo odvojeni jedni od drugih i dok ne shvatimo da smo svi mi jedno, nećemo ni shvatiti da smo mi i Bog jedno. Bog nikada nije odvojen od nas, a mi samo mislimo da smo odvojeni od Boga. To je uobičajena greška. Mi mislimo i da smo odvojeni jedni od drugih. Shvatio sam stoga da je najbrži način da pronađemo Boga ako pronađemo jedni druge, ako prestanemo da se sakrivamo jedni pred drugima i, naravno, ako se ne sakrivamo sami pred sobom. Najbrže ćemo sve to postići ako govorimo istinu, svakome i uvek. Počnite odmah da govorite istinu i nemojte nikada prestati. Najpre sebi o sebi kažite istinu. Zatim recite sebi istinu o drugima. Potom drugima recite istinu o sebi. Onda drugima recite istinu o drugima. Napokon svima o svemu govorite istinu. Gore je nabrojano 5 nivoa kazivanja istine. To je petostruka staza prema slobodi. Istina će vas uistinu osloboditi. Ovo je knjiga o istini, ne mojoj, nego Božjoj istini. Prethodni razgovor između Boga i mene završen je tek pre mjesec dana. Pretpostavljam da će i ovaj teći poput prvoga, odnosno da ću ja postavljati pitanja, a Bog će odgovarati.
Mislim da ću sada završiti objašnjavanje i odmah postaviti pitanje Bogu. Bože, hoće li to ići tako? Da, to sam i mislio. Ali u ovoj knjizi i sam ću, bez postavljenih pitanja, podstaknuti neke teme. Nisam to baš često činio u prvoj knjizi, kao što znaš. Da, ali čemu taj novi dodatak? Zato što se knjiga piše na moj zahtev. Ja sam te pozvao ovamo, kao što si i sam napomenuo. Prva knjiga je projekt koji si ti sam započeo. S prvom knjigom si imao neki program rada. S ovom nemaš program, osim da ispuniš moju volju. Da, to je tačno. Nile, to je veoma dobro mesto. Nadam se da ćeš ti, a i drugi, često dolaziti na to mesto. Ali mislio sam da je tvoja volja i moja. Kako da je ne poslušam ako je ista kao moja? To je zamršeno pitanje i nije loše za početak. Nije to uopšte loše mesto za početak ovog razgovora. Vratimo se nekoliko koraka unatrag. Ja nikada nisam rekao da je moja volja i tvoja volja. Jesi, rekao si u prvoj knjizi, jasno si mi rekao, tvoja volja je moja volja. Stvarno jesam, ali to nije isto. Nije? Mogao si me zavarati. Kada kažem, tvoja volja je moja volja, to nije isto kao kad kažem da je moja volja i tvoja volja. Kad bi sve vrijeme provodio moju volju, ti ne bi trebalo da učiniš ništa, a da ipak postigneš prosvjetljenje. Proces bi završio, ti bi već bio tamo. Ako i samo jedan dan ne bi radio ništa, nego provodio moju volju, doživeo bi prosvjetljenje. Da si čitavog svog života samo provodio moju volju, sada i ne bi trebalo pisati ovu knjigu. Stoga je jasno da nisi provodio moju volju. U stvari, većinu vremena i ne znaš šta je moja volja. Ne znam. Ne, ne znaš. Zašto mi onda ne kažeš šta je to? Ja ti kazujem, ali ti ne slušaš. A i kad slušaš, zapravo ne čuješ. A i kad čuješ, ne veruješ u ono što čuješ. A kada poveruješ u ono što čuješ, ne slediš uputstva. Stoga je očigledno netačno da je moja volja i tvoja volja. S druge strane, tvoja volja je moja volja. Prvo, zato što to znam. Drugo, zato što to prihvatam. Treće, zato što to cenim. Četvrto, zato što to volim. Peto, zato što to posjedujem i nazivam moje vlastito. To znači da imaš slobodnu volju da činiš šta želiš i putem bezuslovne ljubavi to tvoju ljubav čini mojom. Da bi moja volja bila tvoja, morao bi da činiš isto. Prvo, morao bi to znati. Drugo, morao bi prihvatiti. Treće, morao bi to ceniti. Četvrto, morao bi to voleti. Konačno, morao bi to nazivati svojim vlastitim. U čitavoj istoriji tvoje rase samo nekolicina njih je to uradila dosledno. Nekolicina drugih je to radila gotovo uvek. Mnogi su to mahom činili. Većina ljudi je to radila s vremena na vreme. A gotovo svako je to upražnjavao u retkim prilikama, a neki nikada. U koju kategoriju ja spadam? Zar je to važno? U kojoj kategoriji želiš da budeš od sada pa nadalje?
nije li to umesno pitanje? Jeste. A tvoj odgovor? Želeo bih da budem u prvoj kategoriji. Želeo bih da znam i stalno provodim tvoju ljubav. To je vredno pohvale, dostojno preporuke i verovatno nemoguće. Zašto? Zato što moraš još dugo odrastati da bi to zatražio. Ipak, reći ću ti ovo. Mogu bi to zahtevati, mogu bi se ovoga trenutka preseliti u boštvo kad bi to odabrao. Tvoje odrastanje ne treba da traje toliko dugo. Zašto je onda trajalo tako dugo? Stvarno, zašto? Šta čekaš? Valjda ne vjeruješ da te ja usporavam? Ne, jasno mi je da se sam zadržavam. Dobro je, jasnoća je prvi korak do umeća. Želeo bih da ovladam umećem. Kako to mogu postići? Nastavi da čitaš ovu knjigu. Tamo te upravo vodim. Nisam baš siguran da znam kuda vodi ova knjiga. Ne znam odakle da počnem. Polako, imamo vremena. Koliko nam vremena treba? Trebalo mi je 5 mjeseci da stignem od prvog odlomka do ovde. Znam da čitaoci misle da je sve nastalo u jednom neprekidnom toku. Ne znaju da 32. i 33. odlomak ove knjige deli 20 nedelja. Oni ne shvataju da trenutke nadahnuća ponekad deli po pola godine. Koliko nama treba vremena? Nisam to mislio. Mislio sam neka vreme bude naša prva tema, početak razgovora. A, u redu. Ali kad smo već kod toga, zašto su ponekad potrebni meseci za završetak običnog odlomka? Zašto ti treba toliko vremena između 2 posete? Moj dragi i divni sine, ne treba meni toliko vremena između 2 posete. Ja nikad nisam odvojen od tebe, samo ti jednostavno nisi toga uvek svestan. Zašto? Zašto tebe nisam svestan ako si ti uvek ovde? Zato što te u životu obuzimaju druge stvari. Suočimo se s tim. Minulih 5 mjeseci bio si prilično zauzet. Da, jesam. Mnogo se stvari dešavalo. A ti si tim stvarima pridavao više važnosti nego meni. To se baš ne podudara s mojom istinom. Promotri svoja dela. Bio si duboko obuzet svojim fizičkim životom. Vrlo malo pažnje si poklanjao svojoj duši. Bilo je to izazovno razdoblje. Da, utoliko je bilo više razloga da uključiš svoju dušu u taj proces. Ti minuli mjeseci prošli bi ti mnogo lakše uz moju pomoć. Mogu li ti stoga predložiti da ne gubiš kontakt? Pokušavam da ostanem u blizini, ali se izgleda gubim, zatočen, kako ti to kažeš u svojoj drami. Tada nekako ne nalazim vremena za tebe. Ne meditiram, ne molim se i sasvim sigurno ne pišem. Znam, to je ironija života. Ti se odvojiš kad najviše treba da smo povezani. Kako da prestanem s tim? Prestani to da činiš. To sam i sam rekao, ali kako da prestanem? Prestani to da činiš. Tako što ćeš prestati to da činiš. Nije to tako jednostavno. To je tako jednostavno. Volio bih da je tako. Onda će i biti, jer to što želiš je moja zapovest. Zapamti, moj dragi, tvoje želje su moje želje, tvoja volja je moja volja. U redu, dobro.
onda želim da ova knjiga bude dovršena do marta. Sad je oktobar. Želim da više ne bude petomesečnih pauza u pristizanju materijala. Biće tako. Dobro. Osim ako ne bude. Oh, čoveče, moramo li se ovako igrati? Ne, ali ti si za sada odlučio da tako živiš. Stalno menjaš mišljenje. Zapamti, život je stalni proces stvaranja. Ti svoju stvarnost stvaraš svake minute. Odluka koju danas doneseš nije uvek ono što bi izabrao sutra. Ali evo ti tajne svakog majstora učitelja. Stalno biraj isto. Stalno iznova? Nije li jedanput dovoljno? Uvek iznova, sve dok se tvoja volja ne pokaže u tvojoj stvarnosti. Nekima su za to potrebne godine, nekima meseci, drugima nedelje. Onima koji se približavaju majstorstvu potrebni su dani, sati, čak minute. Majstorima je stvaranje trenutačno. Možeš reći da si na putu ovladavanja majstorstvom kad vidiš da se jaz između tvojih htenja i iskustava zatvara. Rekao si mi, odluka koju danas doneseš često nije ono što bi izabrao sutra. Pa šta onda? Zar nikada ne smemo da menjamo mišljenje? Menjaj mišljenje koliko god želiš, ali imaj na umu da se sa svakom promenom mišljenja menja pravac kretanja čitavog svemira. Kad odlučiš nešto, ti pokrećeš svemir. U taj proces uključene su sile izvan domašaja tvojih mogućnosti shvatanja i mnogo finije i složenije nego što možeš zamisliti, a čiju zamršenu dinamiku tek sada počinješ shvatati. Te sile i taj proces deo su izuzetne mreže interaktivnih energija koje čine celokupnost postojanja koju ti nazivaš samim životom. One su u biti ja. Znači, kad menjam mišljenje, time je zapravo tebi otežavam, zar ne? Meni ništa nije teško, ali bi samom sebi itekako mogao otežavati stvari. Stoga budi dosledan i ne skreći pažnju sa stvari dok je ne ostvariš. Ostani usredsređen, usmeren. To je ono što se podrazumeva pod izrazom iskren, čestit. Ako nešto odabereš, odaberi to svim svojim snagama, svim svojim srcem. Ne budi strašljiv i malodušan. Nastavi dalje prema cilju, budi odlučan. Ne prihvataj ne kao odgovor. Upravo tako. A šta ako je ne pravi odgovor? Šta ako to što želimo nije dobro za nas, nije u našem interesu? U tom slučaju nećeš nam to dati, zar ne? Hoću, daću vam sve što poželite, bilo to za vas dobro ili loše. Jesi li se u posljednje vreme zagledao u svoj život? Ali učili su me da ne možemo uvijek imati ono što poželimo, da nam Bog to neće dati ako to nije za naše dobro. To je ono što ti ljudi kažu kad ne žele da te razočaraju zbog ishoda neke stvari. Pre svega, vratimo se razjašnjavanju naših odnosa. Ja tebi ništa ne dajem, ti to tražiš. Knjiga 1 tačno i dosta potanko objašnjava kako ti to radiš. Drugo, ja ne ocenjujem to što ti zahtevaš. Ja ne nazivam stvari dobrim ili lošim, a bilo bi dobro da ni ti to ne radiš. Ti si kreativno biće, načinjeno na sliku i priliku Boga.
možeš imati sve što odabereš, ali možeš i ne dobiti ništa od onoga što želiš. Zapravo, nikad nećeš dobiti ono što želiš ako to zaista preterano želiš. Znam, i to si objasnio u knjizi 1. Rekao si da sam čin željenja nečega udaljava to nešto od nas. Da, a sećaš li se zašto? Zato što su misli kreativne, a sam čin željenja nečega je izjava upućena svemiru, deklaracija istine, koju svemir zatim predočava mojoj stvarnosti. Savršeno, tačno, naučio si, razumeš ti to, to je sjajno. Da, to tako funkcioniše. Onoga trena kad kažeš ja želim to i to, svemir kaže zaista želiš i daje ti pravo iskustvo, iskustvo željenja te stvari. Sve ono što staviš iza reči ja postaje tvoja kreativna naredba. Duh u boci čije ja sam postoji samo da bi slušalo. Ja proizvodim ono što ti poželiš. Ti poželiš upravo ono što misliš, osjećaš i govoriš. To je tako jednostavno. Kaži mi onda ponovo, zašto mi je potrebno tako dugo da stvorim stvarnost koju odaberem? Iz više razloga. Zato što ne veruješ da možeš imati to što poželiš. Zato što ne znaš šta da poželiš. Zato što se i dalje trudiš da saznaš šta je najbolje za tebe. Zato što unapred želiš jamstvo da će svaki tvoj izbor biti dobar. I zato što stalno menjaš mišljenje. Da vidim da li ja to razumem, ne treba da procenjujem šta je za mene najbolje. Najbolje je relativan pojam, zavisan od stotinu promenljivih vrednosti. To uveliko otežava izbor. Pri donošenju bilo koje odluke treba voditi računa samo o jednom. Je li to tvrdnja ko sam ja? Je li to najava ko sam odabrao da budem? Čitav život bi trebalo da bude jedna takva najava. U stvari, čitav život to i jeste. Možeš dopustiti da se ta najava odvija slučajno ili po izboru. Život koji se živi po izboru je svesna akcija. Život odživljen slučajno je nesvesna reakcija. Reakcija je jednostavno akcija koju si nekad ranije preduzeo. Kod reakcije ti zapravo procenjuješ ulazne podatke, pretražuješ svoju memoriju, svoju bazu podataka, tražeći jednako ili približno jednako iskustvo i deluješ onako kako si to učinio onda. Sve to je rad tvog uma, a ne srca. Tvoja duša bi pretraživala svoju memoriju da vidi kako bi ti mogao da stvoriš stvarno iskreno iskustvo o sebi u sadašnjem trenutku. O tom iskustvu pretraživanja duše si toliko puta slušao, ali bi trebalo da budeš zaista van pameti pa da ga primeniš. Dok trošiš vreme domišljajući se šta bi za tebe bilo najbolje, činiš upravo to, trošiš svoje vreme. Bolje je da uštediš vreme nego da ga uludo trošiš. Velika ušteda vremena je ako si izvan sebe. Tada se brzo donose odluke, brzo se biraju opcije, zato što tvoja duša deluje na osnovu isključivo sadašnjeg iskustva, bez pregleda, analiza i kritičkih osvrta na prošla događanja i susrete. Zapamti, duša kreira, um reaguje.
Duša zna da ti je iskustvo sadašnjeg trenutka poslato od Boga i prije nego si o njemu imao svesnu predstavu. To je ono što se podrazumeva pod pojmom predosećaj nekog iskustva. Ono putuje ka tebi već u trenu kad ga počneš tražiti, jer ja ti odgovaram i prije nego što ti zatražiš. Svaki sadašnji trenutak je veličanstveni dar od Boga, zato se naziva prezentom. Duša intuitivno traži savršene okolnosti i stanje potrebno da se izleči pogrešna misao da bi ti donela pravedno iskustvo o tome ko si zapravo. To je želja duše da te vrati Bogu, da te vrati kući, meni. Namjera duše je da se iskustveno spozna i da time spozna mene. Jer duša razume da smo ti i ja jedno, iako um poriče tu istinu, a telo provodi to poricanje. Stoga, u trenucima velikih odluka budi izvan sebe, izvan svoga uma i posveti se proučavanju svoje duše. Duša razume šta tvoj um ne može pojmiti. Ako vrijeme provodiš u nastojenju da shvatiš šta je za tebe najbolje, tvoj izbor bit će oprezan, odlučivanje večno, a tvoje putovanje započet će u moru očekivanja. Ne budeš li oprezan, utopit ćeš se u svojim očekivanjima. Opa, koji odgovor? Ali kako da poslušam dušu? Kako da znam šta čujem? Duša ti govori kroz osjećanja. Osluškuj svoje osjećanja. Sledi svoje osjećanja. Poštuj svoja osjećanja. Zašto mi se čini da mi je upravo to što sam sledio svoje osjećanja uvalilo u velike nevolje? Zato što si razvoj nazvao nevoljom, a mirovanje sigurnošću. Poslušaj, tvoje osjećanja te nikada neće uvaliti u nevolju, jer tvoje osjećanja i jesu tvoja istina. Ako želiš da u životu nikada ne slijediš svoje osjećanja, nego da ih stalno filtriraš kroz mašineriju svoga razuma, samo izvoli. Donosi onda odluke zasnovane na procjenama razuma, ali nemoj u takvim postupcima tražiti radosti niti slavljenje sebe, onoga ko i šta zaista jesi. Zapamti ovo, istinsko slavljenje je bezumno. Ako poslušaš svoju dušu, znaćeš šta je za tebe najbolje, jer ono što je za tebe najbolje, to je zapravo za tebe istina. Kada deluješ samo na osnovu onoga što je za tebe istina, ubrzavaš kretanje stazom. Kada stvaraš iskustvo na osnovu sadašnje istine, umjesto da reaguješ na osnovu prošle istine, stvaraš novoga sebe. Zašto je potrebno toliko vremena da bi se stvorila stvarnost koju odabereš? Zato što nisi živeo svoju istinu. Spoznaj istinu i ona će te osloboditi. A kad jednom spoznaš svoju istinu, ne predomišljaj se. Zaustavi je razum koji želi da spoznaš šta je za tebe najbolje. Isključi razum, vrati se osjećanjima. To je ono što se naziva doći k sebi. To su tvoja osjećanja, a ne ono što misliš. Tvoje misli su upravo to što jesu, misli. Mentalne konstrukcije, izmišljene tvorevine tvoga uma. Tvoje osjećanja su ono što je stvarno. Osjećanja su jezik duše, a tvoja duša je tvoja istina. Toliko. Jesu li ti jasne te veze?
Znači li to da treba da izrazim sva svoja osjećanja, bez obzira na to koliko su ona možda negativna ili razorna? Osjećanja nisu ni negativna ni razorna, ona su jednostavno iskrena. Pritom, važno je kako izražavaš svoje osjećanja. Kad ih izražavaš s ljubavlju, retko se dešavaju negativne i štetne posljedice, a i kad se pojave, to je obično zato što je neko drugi izabrao da tvoju istinu iskusi na negativan ili štetan način. U tom slučaju, verovatno nema načina da izbjegneš ishod. Naravno, ne bi baš bilo dobro da ne uspeš na pravi način da izraziš svoje osjećanja. Ljudi to stalno čine. Toliko se boje da će nekoga izazvati ili se suočiti s neprilikama da stalno sakrivaju istinu. Zapamti, nije ni izbliza toliko važno da li je poruka dobro primljena, koliko da li je dobro odaslana. Ti ne možeš preuzimati odgovornost za način na koji neko prihvata tvoju istinu. Ti možeš osigurati samo to da se ona dobro saopšti. Pod tim kako dobro ne mislim samo kako jasno. Mislim s koliko ljubavi, obzira, hrabrosti i potpunosti. To ne ostavlja prostor poluistinama, brutalnim istinama ili golim istinama. Radi se o istini, potpunoj istini i ničemu drugome osim istine, tako ti Bog pomogao. Baš u delu tako ti Bog pomogao nalaze se Božje osobine ljubavi i samilosti, jer ja ću ti uvek pomoći u ovakvoj komunikaciji ako to od mene tražiš. Stoga, da, izrazi i svoja najnegativnija osjećanja, ali ne na razoran način. Nemogućnost da se izraze, to jest izbace negativne osjećanja, ne uklanja ta osjećanja, nego ih zadržava unutra. Negativnost koja se zadržava u sebi šteti telu i opterećuje dušu. Ali ako druga osoba čuje sve negativne misli koje o njoj imamo, bez obzira što ih ljupko izrazimo, to će uticati na daljnji odnos. Rekao sam izraziti, izbaciti, rešiti se negativna osjećanja, nisam rekao kako i kome. Sva negativnost ne mora se podeliti s osobom na koju se ona odnosi. Potrebno je jednostavno ta osjećanja nekom izraziti ako bi uzdržavanje od toga ugrozilo tvoj integritet ili druge navelo da poveruju neistinu. Negativnost nije nikad znak posvemašnje istine, iako ti se u datom trenutku čini kao tvoja istina. Ona može nastati u nekom nezaseljenom delu tebe, zapravo uvijek i nastaje tamo. Zbog toga i jeste važno da se te negativnosti izbace, da ih se oslobodiš. Samo ako ih izbaciš iz sebe i jasno vidiš pred sobom, možeš i proceniti da li im stvarno veruješ. Svi ste vi izrekli razne stvari, ružne stvari, da biste odmah zatim otkrili da više nisu istina. Svi ste izražavali osjećanja, od straha preko ljutnje do besa, da biste ubrzo shvatili da više ne otkrivaju kako se uistinu osjećate. Stoga osjećanja mogu biti varljiva. Osjećanja su jezik duše, ali morate da budete sigurni da slušate svoja prava osjećanja, a ne neki lažni model koji ste stvorili u glavi. Čoveče, sada više ne mogu verovati ni svojim osjećanjima. Bravo, a ja sam mislio da je to put prema istini.
Mislio sam da je to ono čemu si me ti učio. Da, jesam, ali slušaj, jer je to mnogo složenije nego što ti to sada možeš pojmiti. Neka osjećanja su iskrena, to jest dolaze iz duše, a neka su lažna i stvorena su u tvom umu. Drugim rečima, to uopšte nisu osjećanja, to su misli, misli prerušene u osjećanja. Te misli se temelje na tvom pređašnjem iskustvu i na uočenom iskustvu drugih ljudi. Ako vidiš da neko pravi grimasu dok mu zubar vadi zub, i ti ćeš raditi isto dok zubar tebi vadi zub, iako te ništa i ne boli. Tvoja reakcija nema veze sa stvarnošću, nego s načinom na koji percipiraš stvarnost. Da li na iskustvu drugih ili na osnovu nečega što se tebi ranije dogodilo? Najveći izazov za ljudska bića je biti sada i ovde i ne izmišljati stvari. Ne mislite o predosećajnom trenutku, trenutak koji ste osjetili pre nego što ste o njemu počeli razmišljati. Budite u trenutku. Zapamti, tom trenutku šalješ svoje ja na dar. Taj trenutak sadrži seme strahovite istine. To je istina koju želiš da pamtiš. Ali kad trenutak stigne, ti odmah počneš da misliš o njemu. Umjesto da budeš u trenutku, ti stojiš izvan trenutka i procenjuješ ga. U tom slučaju to je reakcija. Odnosno, činiš ono što si radio nekad ranije. Promotri sada ove dve reči. Reaktivan, kreativan. Primećuješ li da je to zapravo ista reč, samo što je slovo K na drugom mestu? Kada stvari ispravno K reiraš, onda postaješ kreativan, a ne reaktivan. Vrlo domišljato. Pa, Bog je takav. Ali gledaj, želim da naglasim. Kada svakom trenutku priđeš čisto, bez prethodnog mišljenja o njemu, možeš stvoriti sebe onakvim kakav jesi, umjesto da obnavljaš sebe onakvog kakav si nekad ranije bio. Život je proces stvaranja, a ti ga nastavljaš živjeti kao da je to proces ponovljenog proživljavanja. Ali kako i jedno razumno ljudsko biće može zanemariti svoje pređašnje iskustvo u trenutku kad mu se nešto dešava? Nije li normalno da prizoveš sva svoja iskustva i iz toga izvučeš odgovor na situaciju? Možda je normalno, ali nije prirodno. Normalno znači nešto što se obično radi. Prirodno je ono kakav si kad se ne trudiš da budeš normalan. Prirodno i normalno ne znači isto. U bilo kom trenutku možeš da činiš nešto što obično radiš ili da radiš nešto što je prirodno. Kažem ti, ništa nije prirodnije od ljubavi. Ako postupaš s ljubavlju, postupit ćeš prirodno. Ako reaguješ preplašeno, osorno, ljutito, to može da bude normalno, ali nikada prirodno. Kako mogu da postupam s ljubavlju kad me sve moje pređašnje iskustvo jednostavno opominje da bi određeni trenutak mogao da bude bolan? Zanemari svoje pređašnje iskustvo i uđi u trenutak. Budi sada i ovde. Vidi šta ovoga trenutka možeš učiniti da sebe ponovo stvoriš. Zapamti, to je ono što ovde upravo radiš. Na ovaj svet si došao na ovaj način, ovoga trena, na ovom mestu, da saznaš ko si i da se stvoriš onim ko želiš da budeš. To je svrha života.
život je neprestani, trajni proces obnavljanja, rekreacije. Stalno pretvaraš sebe u predstavu sljedeće bolje slike o sebi. Ali ne podsjeća li to na čovjeka koji je skočio sa solitera uveren da može da leti? Takav čovjek je zanemario svoje pređašnje iskustvo i zapaženo iskustvo drugih i skočio je sa solitera, objavljujući sve vreme ja sam Bog. To baš ne deluje pametno. A ja ti kažem da su ljudi postigli mnogo veće rezultate nego što je letenje. Izlečili su bolesti. Ljudi su vaskrsnuli mrtve. Jedan je čovjek to učinio. Misliš da je samo jedan čovjek u čitavom fizičkom svemiru obdaren takvim moćima? Samo jedan čovjek je pokazao takve moći. Nije tako. Ko je razdvojio Crveno more? Bog. Zaista, ali ko je zatražio od Boga da to učini? Mojsije. Tačno. A ko je zatražio od mene da izlečim bolesne i uskrsnem mrtve? Isus. Da. A misliš li da ti ne možeš učiniti to što su učinili Mojsije i Isus? Ali oni to nisu učinili. Oni su tebe zamolili da to učiniš. To je nešto drugo. U redu, ostaćemo za sada kod tvog tumačenja. A misliš li da ti mene ne možeš zamoliti za jednako čudesne stvari? Verujem da bih mogao. A da li bih ja uslišio? Ne znam. To je razlika između tebe i Mojsija. To je ono što razdvaja tebe i Isusa. Mnogi ljudi veruju da ako nešto zatraže u ime Isusa, ti ćeš im uslišiti želju. Da, mnogi to zaista veruju. Veruju da oni sami nemaju moći, ali su vidjeli. Ili veruju onima koji su vidjeli moći Isusa, pa traže u njegovo ime, iako je on rekao: čemu se čudite? I vi ćete raditi ove i mnoge druge stvari. Ipak ljudi u to nisu mogli da poveruju, a mnogi ni danas ne veruju. Svi mislite da niste dostojni, pa tražite u ime Isusa ili Device Marije ili u ime ovog ili onog sveca zaštitnika ili u ime Boga Sunca. Upotrebit ćete bilo čije ime, bilo čije, osim svoga. A ja vam kažem, zamoli i dobit ćeš, traži i naći ćeš, pokucaj i otvorit će ti se. Skoči sa zgrade i poletećeš. Ima ljudi koji mogu da lebde, veruješ u to? Pa čuo sam za to. I ljudi koji prolaze kroz zidove ili čak napuštaju svoje telo. Da, da, ali nikada nisam video da neko prolazi kroz zid, a i ne savjetujem nikome da to pokuša. I ne mislim da treba skakati s visokih građevina. To vjerovatno nije dobro ni za čije zdravlje. Onaj čovjek je pao i poginuo ne zato što ne bi mogao letjeti kad bi došao iz pravog stanja bivstva, nego zato što nikada nije mogao dokazati pobožnost, tako da sebe pokuša prikazati odvojenim od tebe. Molim te, objasni. Čovjek na zgradi je živeo u svetu samozavaravanja, gdje je sebe zamišljao različitim od vas ostalih. Izjavom ja sam Bog započeo je svoju demonstraciju laži. Ponadao se da će postati izdvojen, veći, moćniji. Bio je to čin ega. Ego, ono što je odvojeno, pojedinačno, nikada ne može
podvostručiti ili predstavljati ono što je jedno. Želeći da pokaže da je Bog, čovjek sa solitera je pokazao samo svoju odvojenost, a ne jedinstvo sa svim stvarima. Dakle, želeo je da pokaže pobožnost, pokazujući bezbožnost, i nije uspeo. Isus je nasuprot tome pokazao bogobojažljivost, pokazujući jedinstvo i videći jedinstvo i posebnost u svemu i svakome što je pogledao. U tome su njegova svesnost i moja svesnost bile jedno i u takvom stanju se sve što je zatražio pretvaralo u njegovu božansku stvarnost u tom svetom trenutku. Ah, tako, znači potrebna je samo Hristova svesnost da bi se izvodilo čuda. Po tome bi stvari trebalo da budu jednostavne. Zapravo i jesu, jednostavnije nego što misliš. I mnogi su stekli takvu svesnost, takvu spoznaju. Mnogi su pokršteni, a ne samo Isus iz Nazareta. I ti možeš da budeš pokršten. Kako? Zatraži, izaberi, ali to je izbor koji moraš činiti svakog dana, svake minute. To mora da postane sama svrha tvog života. Tu i jeste svrha tvog života, ali ti to jednostavno ne znaš. A čak i ako to znaš, čak i ako se sećaš divnog razloga samog svog postojanja, čini se da ne znaš kako da stigneš odatle gde jesi. Da, tako je. Kako onda odavde gde jesam mogu da stignem tamo gde želim da budem? Ponovo ti kažem, traži i naći ćeš. Kucaj i otvorit će ti se. Tražim i kucam već 35 godina. Oprostit ćeš mi ako mi je takva sudbina već dojadila. Razočaran? Stvarno? Dok ti za zalaganje moram dati peticu, ne mogu se složiti s tobom kad kažeš da 35 godina tražiš i kucaš. Možemo se složiti da si 35 godina tražio i kucao kad kada, a najčešće nikada. Kad si bio jako mlad, obraćao si mi se jedino kad si u nevolji, kad je nešto trebalo. Kad si rastao i sazrevao, shvatio si da to verovatno i nije najbolji odnos prema Bogu i težio si stvaranju nečeg značajnijeg. Čak i tada sam ti bio jedva nešto više od nečeg povremenog. Još kasnije, kad si shvatio da jedinstvo s Bogom možeš postići kroz samo sjedinjenje s njim, počeo si činiti, ali povremeno i nedosledno, ono što te je moglo dovesti do sjedinjenja. Meditirao si, sledio rituale, pozivao me u molitvama i crkvenim pesmama. Moj duh si evocirao u sebi, ali samo onda kad je to tebi odgovaralo, jedino kad si ti osjetio nadahnuće za to. I slavno kako je već bilo tvoje doživljavanje mene u tim prigodama, ipak si 95% svoga života proveo u prividnoj odvojenosti, a samo u povremenim svetlim trenucima u ostvarenju krajnje realnosti. Ti još misliš da se tvoj život svodi na popravke automobila, telefonske račune, na tvoje očekivanja od odnosa s drugim ljudima, na drame koje stvaraš, umjesto na kreatora tih drama. Moraš još da naučiš zašto nastavljaš da stvaraš svoje drame. Previše si zaokupljen izvodeći ih. Kažeš da razumeš značenje života, ali ne živiš to svoje shvatanje. Kažeš da znaš put prema sjedinjenju s Bogom, ali ne krećeš njime.
Tvrdiš da si na pravom putu, ali ne hodaš njime. Onda dođeš i kažeš mi da si 35 godina tražio i kucao. Žao mi je da te razočaram, ali vreme je da prestaneš da budeš razočaran mnome i sagledavaj sebe onakvim kakav zaista jesi. Kažem ti, ako želiš da budeš pokršten, deluj poput Hrista svake minute, svakoga dana. Nije da ne znaš kako, on ti je pokazao put. Budi poput Hrista u svakoj prilici. Nije da ne možeš, on ti je ostavio uputstva. Potražiš li to, nećeš ostati bez pomoći. Ja ću te voditi svake minute, svakoga dana. Ja sam pouzdani mali unutrašnji glas koji zna kojim putem krenuti, koji odgovor dati, šta preduzeti, šta reći, koju realnost stvoriti ako zaista iskreno tražiš jedinstvo sa mnom. Samo me poslušaj. Verovatno ne znam kako da to učinim. Besmislica, upravo to sada činiš. Jednostavno, a radi to stalno. Pa ne mogu danima hodati okolo s hrpom papira, prekinuti sve aktivnosti i samo tebi pisati poruke, nadajući se nekom od tvojih sjajnih odgovora. Hvala ti. Odgovori i jesu sjajni, a evo još jednog. Ti to možeš. Želim reći, kad bi ti neko rekao da direktnu vezu s Bogom možeš imati ako stalno imaš pri ruci papir i olovku, da li bi ti ispunio taj uslov? Da, bih, naravno. A ipak si upravo rekao da ne bi ili da ne možeš. Šta je tebi? Šta to govoriš? Koja je tvoja istina? Božja vest kazuje da tebi uopšte nije potreban papir i olovka. Ja sam uvek s tobom. Ja ne živim u olovci. Ja živim u tebi. Istina, ali mogu li zaista verovati u to? Naravno da možeš. Od početka tražim da u to veruješ. To je ono što ti je govorio svaki učitelj, uključujući i Isusa. To je središnje, najvažnije učenje. To je krajnja istina. Ja sam uvek s tobom i bit ću do kraja vremena. Veruješ li u to? Da, sada verujem. Hoću reći, verujem više nego što sam verovao do sada. Dobro, onda me iskoristi. Ako kod tebe deluje metoda papira i olovke, a kako mi se čini, to je za tebe prilično delotvorno, onda se prihvati papira i olovke što češće, svakog dana, svakog sata ako treba. Približi mi se, učini što možeš, učini što moraš, učini što treba. Izmoli brojanicu, poljubi kamen, nakloni se prema istoku, otpevaj molitvenu pesmu, zanjiši klatno, iskušaj mišić ili napiši knjigu. Učini sve što treba. Svako od vas ima svoju konstrukciju. Svako od vas me je razumeo i kreirao na svoj osoben način. Nekima od vas ja sam muškarac, nekima žena, nekima oboje, nekima ni jedno. Nekima od vas ja sam čista energija, nekima osjećanje koje nazivate ljubavlju. Neki od vas nemaju nikakvu ideju o tome šta sam ja. Naprosto znate da ja jesam. To i jeste tako. Ja jesam.
Ja sam vetar koji vam mrsi kosu. Ja sam sunce koje vam greje telo. Ja sam kiša koja vam poigrava na licu. Ja sam miris cveća u vazduhu i cveće koje šalje taj miris. Ja sam vazduh koji nosi te mirise. Ja sam početak tvoje prve misli. Ja sam kraj tvoje posljednje misli. Ja sam tvoja najsjajnija ideja i slava njenog ostvarenja. Ja sam tvoje najugodnije osjećanje i deo tebe koji iznova čezne za njim. Učini bilo šta ako to deluje na tebe da bi se ponovo povezao, bio to neki ritual, ceremonija, demonstracija nečega, meditacija, misao, pesma, reč ili delo, ali učini to. Učini to u spomen meni.